Za sve su samo sankcije krive, ali uskoro, kad sve to prođe, priznaće ipak da nam se dive sve belosvetske govno glođe. Svak je Srbin voćka čudnovata, ne slomi ga, ali zube skrši. Malo, malo, pa dođe do rata, Srbin ćuti dok mu ne prevrši. Granice nam stisla šuša svaka, svak bi teo bre da nam doaka. Niki ne zna to što Srbin znade, kad mu ne daš, on pošteno krade. Stežu obruč da nam kičmu smrvi, naš je princip, ne zadevaj prvi. Svi zlotvori, kada se sakupe, mogu da nas poljube u trupe.